sudski veštak, pa ovaj, dobro, preko boksa. Ali uvek se oni oslobode. Ja hoću meni da se plate je. Moto potom neće. Moto na neće ta ko plaća levo desno. Sve se zna. Šefovi su šefovi. Tanka riba, tanka. Mi su svemu ravno me čuvati u zavodu s ove. Midović, dobijete sve njih. Nije to orca. Zima, leto, zima, leto. Otvorne sam očio spavao i razmišljali. Ja sam ošao davno s Petra i ranije. Svakde me je bilo. Ima mi dan danas legendi. Da god mogu. Sad, bilo gde da... ko Kikovci. Ko Kikovci. Ne zna se ko, koga gori. Znaš koliko stari veterani? A jaki ko zemlja. Ako bi došlo stane padne za prijatelje moje, uvek ne treba puno. Evo i, ne mogu se znim, ni kova ambasade, tako nisu ovaj presni kluba, nije bio. On je bio presni kluba, on je dao lepac. On je nas sve zaposlio u to vreme i dao i on je rekao, sirotinjoj Bogu se teško. Lako je čovjeka spakovati. Lako ga spakovati. Sad da si nijem, ja bio u nekom planu. Dobro, moj otac bio kumrovački čovjek, normalno. Bio kumrovački čovjek. Da, dobio sam dosta lekcija, papira, ja sam izgubio dosta papira, oni da podelim za sasvom, da sam tak i kleča na kuruzima, zavrtanje ušiju, pa iako sam u to vreme, sud je trajao, kad me osudilo, kaže mene, kaže doktor Zubenić Mila, psijatar, uvek, u svakom boksu imaju i doktor, ja? Doktor David, ne, polo, da mi postavi pitanje, ja pogledam glavu, ne pogledam. I ovaj, slušali smo. Slušali smo brve, slušali smo za staroga majstora. Pa ne može to samo tako da bude. Kako? Kako? Dobro, onda ću reći na kraju nešto. Sud je trajao od 9 sati uvijek u pola. A moje presudi, jedna sudija, ona umrla, dve kutije kenta, dve kutije. Borac je teška stvar u karijeru. Moj doktor u sudski veštak, on je nju slomio. Slomio, to je što ja nemam više da utijem. Ona, pali povuče, pali povuče. Braćo, povuče par dimova, izište napred, izište, uđite, uđite, šta se događa, koja vremenska nepogoda sada. Gori po nogama. Razmenio sam se 100 puta i 100 puta osušio. Ja imao jaknu. Sjene. Moj ja jako su. Tad sam vidio. Da si mi živi zdravi. Da si mi živi. Ko su prijatelji? Ko su neprijatelji? Ko su prijatelji? Ništa mi više. Niko mi više ne treba. Tada. Sam rečeno da će mi... Da sam ja kriv. Da kažem ja. Onda ćemo da delimo maraton. Svataš? Ako smo išli sad... Tamo... Komu je jasno da da? Ali sad, da mi nije doktor Zubeljic. Sjatno? Ja progutao gorku pilulu i oslobodi me i otremao neku invalidsku penziju, otremao neku invalidsku penziju. Nije neka penzija, ali me ode. Tako da me izvuklo 5 godina zatvora. Samo da znaš, lako je pometi čoveku kičmu i otrati ga samo 5 godina, to je puno. Pa treba samo da znaš da imaš ti neku svog. Ako bi ikad, taj sport, ako bi ikad taj sport se nekad pokrenuo posle toliko dugo godina, daj Bože zdravlje sreće, ja bih želeo ovako, samo nego ako je...